Ja ću se sada onako hronološki da osvrnem na rad Biciklističkog saveza Srbije. Biciklistički savez Srbije radi punom parom. Svaki vikend gotovo imamo takmičenje. Prošli vikend smo bili u Niškoj banji, imali smo MTB Kup Srbije. Već u petak je hronometar u Rdeviku, u nedelju je državno prvenstvo u biciklizmu na Beranovcu u Kraljevu i poslednja trka za proveru naših biciklista koji idu na olimpijadu. Zatim je naredni vikend u ulicama Save Šumanovića naša tradicionalna trka 30. juna, pa onda prelazimo u Sombor, idemo u Sombor, u Kulu, opet Kupovi Srbije i praktično tamo negde sredinom jula je olimpijada gde će naši biciklisti, pošto mi imamo dve olimpijske norme, naša jedna ženska i jedna muška olimpijska, predstavljati našu Srbiju na olimpijskim igrama u Parizu. Kažem, jako burna godina, jako puno takmičenja, jako puno obaveza, ali samim tim pokazujemo da iz nedelje u nedelju smo sve bolji i sve jači i naši biciklisti imaju sve više i više trka, nezavisno od toga da li je to drum, MTB ili piste i tako dalje.